Da li bi pre voleo da stalno bude dan ili da stalno bude noć? Da li bi pre da živiš u svetu bez knjiga ili u svetu bez interneta? Da li bi pre da budeš ninja ili bi voleo da budeš kauboj? Da li bi pre voleo da budeš poznati umetnik ili da budeš poznati naučnik? Da li bi pre voleo da kontrolišeš svetske zalihe hrane ili da kontrolišeš svetske zalihe vode? Da li bi pre voleo da provedeš noć u ukletoj kući ili da provedeš u šumi sa duhovima? Da li bi pre da budeš fudbaler Real Madrida ili da budeš košarkaš LA Lakersa? Da li bi pre da budeš u realitiju ili da budeš u dokumentarcu o svom životu? Da li bi pre da budeš najpametniji superheroj ili da budeš najjači superheroj? Da li bi pre bio sposoban da predvidiš ljudsko ponašanje ili da kontrolišeš ljudsko ponašanje? Bonus pitanje. Da li bi pre spasili jednu voljenu osobu ili bi spasili 100 stranaca? Koje pitanje je vama bilo najčudnije?